Za kraj, vraćam se početku 2016. godina, ja bih je proglasio pobedničkom po mnogočemu. 2016. godina možda je malo rano da je sumiramo, ali je sigurno bila jedna od najinteresantnijih godina u proteklom periodu, od nekih deceniju i više, ali ono što je zaista najznačajnije je što smo mi onako odvezli jedan slalom, skijaški rečeno, kroz ovu godinu i mislim da može da bude ocena vrlo, vrlo uspešna godina. I puni se dobro budžet i mnogo toga se gradilo i na drugoj strani u svim drugim oblastima takođe ima dobrih rezultata. Očigledno da ste imali dobre procene, da je vaša politika bila dobra i neka bude makar i ovakva 2017. a verujem da će biti bolje. Ja verujem da će biti 2017. i bolja i mirnija, ipak je, kažem, 2016. bila zanimljiva i turbulentna, ali na kraju smo zadovoljni 2016. godinom i ako postavimo dobro, a hoćemo sigurno osnovu za 2017. biće i ona dobra.